Životna i radna zajednica za osobe sa invaliditetom Oaza Golubinci je inicijativa koju je udruženje Živimo zajedno iz Beograda pokrenulo 2013. godine. Iz ove inicijative razvio se projekat Živimo zajedno i radimo zajedno, koji ima za cilj da u periodu od 2014. do 2018. godine uspostavi i testira model socijalne zadruge u ruralnoj sredini kao socijalne inovacije u oblasti radnog angažovanja i stanovanje uz podršku za osobe sa invaliditetom. Projekat se realizuje uz pomoć saradnika iz nemačke organizacije Prijatelji Waldorf pedagogije. Zajednica pruža mogućnost privremenog, povremenog ili trajnog boravka osoba sa invaliditetom sa ciljem razvoja njihove samostalnosti u životu i radu. Posle godinu dana rezultati su vidljivi. Igra kao igra je univerzalna, kao vid komunikacije je daleko lakše nego reči, a pravo da vam kažem, i meni je u životu puno pomogla. Ja sam recimo 3 puta učio da hodam, imao sam velikih motoričkih problema, tako da ja mislim da ubedljivo od svih vrsta, ajde da kažemo, terapija, rekreacija, ubedljivo najbolje. Ovo je fantastično, pazite, prvo, ta ideja je fantastična, jer bez obzira, igra je jedan trenutak u njihovom životu i ona se uglavnom odvija u sali, u zatvorenom prostoru. Ovo je, da kažemo, na neki način realan život. Oni se nalaze na polju, na travi, gaje životinje, obrađuju zemlju. Kroz igru i pokret smo u suštini mi shvatili da njima uvek treba dati zadatak više, koji će oni uvek da odrade. I u suštini, ako ih neko sputava, sputamo ih zdravi, zato što ne verujemo u njihove mogućnosti. Evo, recimo, za godinu dana ja vidim puno uređeniji vrt. I tad je bilo sređeno, ali i za tih godinu dana se vidi drastičan napredak. U 2 od 3 kupljene kuće u Golubincima stalno žive 3 osobe, a ostali dolaze povremeno. To je stanovanje i rad, znači i život, znači sve. Oni redovno idu u crkvu, idu svuda, druže se u svim mogućim sferama ovde, tako da se polako integrišu sa stanovništvom. Stanovništvo jako odgovara na njihove, drago im je i tako dalje. Tako da i pokrećemo neke aktivnosti koje mi ovako možemo i tako. Drugi cilj predstavlja skup povezanih aktivnosti za organizovanje poljoprivrednog gazdinstva i socijalnog preduzeća za proizvodnju začinskog bilja i rasada za povrće, a sve po principima organske proizvodnje. Nama je želja da ovde napravimo, da prenesemo neka naša iskustva koje smo inače u Beogradu imali i da se malo posvetimo prirodi. Na planete Zemlje obeležavamo kao nešto vraćanje prirodi, zaštite životne sredine. U Golubincima smo postavili 10 kontejnera gde sakupljamo 5 ambalažu, gde sad to divno mesto stalno pune, ljudi više ne bacaju flaše, a te flaše upravo je kamion sa nekih 30 džambo džakova odvezo na preradu te flaše. Tako da pokušavamo da stvarno nešto napravimo malo novo i mislim da će ovo mesto postati jedan centar odakle će da se širi ta vrsta i stanovanja, socijalne usluge, zatim socijalno preduzeće gde sad radimo neke i biznis planove i gde trebamo da sadimo neke biljke. Želja nam je da se bavimo organskom proizvodnjom organske hrane. Osim tih slikarskih radionica gde su skoro svako je napravio neki svoj rad, pa ćemo to da izložimo, da pohvalimo sve. Zatim smo sadili od tuja, različitih tih i voćki, do ruža, do cveća i tako dalje. Mogu da vam kažem da su se tu odazvali jako puno rasadnici i ovde iz Golubinaca, dali su nam cveće iz Stare Pazove, dali su nam ruže, iz Nove Pazove dali su nam tuje i tako dalje, da se pokazala jedna velika solidarnost. U Oazi Golubinci, pored stalnog i povremenog boravka, u jednoj od 3 kuće nedavno je otvoren i dnevni boravak. S obzirom da dnevni boravak zahteva stručno osoblje, ja sam majka sa iskustvom.
Znači, moja ćerka je nekada pohađala specijalnu školu i bila je dete ometeno u razvoju. I tako da ono što ja imam je dragoceno, a to je iskustvo, jer moja ćerka sad je već velika, ima 35 godina. Tako da svoje znanje sam dala na raspolaganju ovom udruženju i u momentu se javila potreba kada su prvi korisnici došli na stalni boravak da neko non-stop provodi vreme sa njima. Uz veliku pomoć i podršku jednog od roditelja koji uvek boravi sa detetom, jer naprosto mi ove našu decu, mi ih tako zovemo, ne možemo ugurati i ostaviti u ovu priču. Oni se moraju sami opredeliti da borave tu i da im je lepo. Tako da imamo u praksi da jedan od roditelja dođe, bude sa svojim detetom dok se ono ne prilagodi, ali verujte mi da to ide jako brzo. I dođe kao ispomoć u našem radu i u našem tom dnevnom boravku. Kasnije se dešava da se pojavljuju deca iz sela. Mi, evo i sada, ovde danas, a i uglavnom svakodnevno dok traju radionice, imamo decu iz Antunskale koji dolaze posle završetka svoje nastave i svoga dnevnog boravka da provode vreme sa nama, da budu kreativni, radni, što svakako odgovara i porodici koja naprosto ne brine u njima gde su ta deca. Tako poučeni našim primerom, a iskustvom našeg udruženja, znači Matice iz Beograda, Živimo zajedno, krenuli smo u tu priču. Kao prvo morali smo obezbediti stručni kadar i veliku podršku u saradnji i uopšte u realizaciji ove naše ideje smo dobili od Centra za socijalni rad koji će svesredno izaći da nam pomogne u našem radu kako sa decom, tako i sa našim roditeljima. Takođe imamo podršku i od lokalne vlasti, što je kolega Goran rekao. Ono što je najbitnije je da mi ovde simuliramo jednu porodicu. Znači, deca koja su tu sa nama imaju svoje obaveze. Da bi stekli navike, te obaveze moraju da budu u kontinuitetu. Počevši od jutarnjih sati kada se ustaje u dogovoreno vreme, do zajedničkog sedanja da se pije kafa ili čaj, jer to vreme provodimo u planiranju, priči, šta dalje u toku dana i naprosto kao i svaka druga porodica u organizovanju toga vremena. Zatim, jedno od njih se prihvata, verujte mi da svi glasaju, da budu dežurni u kuhinji. Naša ideja i naš zadatak je da deca oko sebe primete krš i nered, da ne gurnu samo posuđe ispred sebe i zauzmu mesto, nego da jednostavno to ponavljanje sklanjanja posuđa posle ručka i pranje sudova stekne u naviku da prosto oni to vode taj neki uredan život. Ono što najčešće čujemo, a to je da oni kažu ja ovo nikad nisam radio. Mi imamo ovde Vojkana koji je slep. Vojkan obavlja sve. On usisava kuću. On vrlo radi to temeljno i precizno. On mesi hleb sa nama, razvlači testo, pere sudove. Sve one kućne poslove koje naprosto roditelji nisu bili vremenski u mogućnosti da im dozvole da oni to rade, pošto oni sve što rade, rade usporenije, nego ajde skloni se, pusti, nemamo vremena, to sada ovde rade. Pored toga, mi smo znači jedna zajednica, oni moraju da se nauče na higijenu, raspored obaveza i dužnosti, a ta radionica nam dođe onako kao zadovoljstvo. Mi smo to podelili po danima. Otprilike imamo muzički dan, imamo dan za umetnost, kada nam dolazi neko od slikara, pesnika, hvala Bogu njih u selu ima prilično, pa nam će potrajati neko vreme dok ih ne naučimo na pamet. Imamo sportski dan kada deca između sebe se takmiče, jer ona pokretačka snaga u njima je baš taj takmičarski duh koji se rađa. Veliku podršku, ponovo kažem, imamo od meštana i od same dece iz sela koje dolaze tu da se i takmiče, igraju sa njima, pravimo žurke.
Neka je osnovni zadatak je da deca u toku dana imaju tri radnje. To je mentalni rad, kada mi učimo o opštim životnim stvarima iz sveta oko nas. Juče smo recimo crtali porodično stablo, pa dokle deca mogu da upamte, ali prosto da ne zaboravimo i taj moment od koga potičemo i kako to ide iza nas. Da, ja sam to uradio. Ne, koga si nacrtao? Ne, šta sve, kako ide? Evo, možeš objasniti? Čekaj, ovdje piše Sara. Ne, Sara, ne znam šta piše. To onda nije moje tvoje, srce. Nema veze. Dobro, da sada vidimo sam koje je tvoje. Ovdje piše Bojan. A ovdje? Saša, jesu. Saša, eto, nije da, Sara, ovdje, nego Saša. Odlično. A ovdje ime je Slobodanka Živanko. Otac i majka, oni su mi umrli. Dobro. Pa Slobodankina majka, Milisa, baba, deda, Obren. I sad, to je s mamina strana. Uh-huh. A sa tatine? A da, ima još nešto. Ima prababe i Čukun baba i Čukun deda. Do Čukun baba i Čukun deda. I sa obe strane. Znači, odlično. A ovo je Saša Živanko sa tatine strane. Ima deda Ljubisa, a baba Milosava. I onda prababa, pradede i tako dalje. Pradada, deda i Čukun deda, Čukun baba. U kuhinji vole svi štićenici da rade, ali i drugi kućni poslovi se ne zanemaruju. Nevena, da li to ide? Da li je teško seći hleb? Uspavam. Tak. Eto, uspeva Nevena da seče hleb. Da li to radiš svakog dana ovde? Da, svaki dan. A pored sečenja hleba, da li još nešto radiš u kuhinji? Kom učak. Uh-huh. I znam pen gliz. Da li postavljaš kada je sve pripremljeno, već da, tanjire da, i to? Da. I to radiš? Da. A pereš sudove? Da. I što najviše od svega ovoga voliš da radiš? Sve. Sve voliš da radiš? Da. Znači, voliš da budeš ovde u kuhinji? Vredna. Uh-huh. Voliš da budeš vredna. Da. Vredna u kuhinji ili vredna možda i u bašti? Jesi bila u bašti već? Ne. Nisi? Ne. Dobro. A u radionici si također radila? Jesam. I šta najviše voliš da radiš u radionici? Šalim jaja, pen zeca. Uh-huh. Da li je Marija još nešto vas naučila? Naučila? Uh-huh. Naučila je, mora sam ga sam svaki dan svekla, ne da se struje. Uh-huh. I šta Marija još uči vas ovde? Da postavljate sto, znači da budete tu u kuhinji? Vezi se sudove. Uh-huh. I ko vas još ovde, sem Marije, uči? Uči. Uh-huh. Da li neko od roditelja koji dolazi ovamo? Moja mama. Uh-huh. I još neka mama dolazi ovamo? Moja mama tu ko učak sad. Mhm. Uh-huh. Eto da čujemo koga ja ti još... Ja volim neke pesme. Čije pesme voliš? Sotaković. Lepo peva. Dobro, a mi smo čuli da ti voliš i životinje. Da. Voliš vuk i konjačem. Ribem. I kucem. A kokoške? I koke. I petle. I pilić. I svinje. A šta radiš tu kada su, imate ovdje možda neke koke ili šta imate? Imam pilići, imam peta, koka i pilić. Svinja su do kući. Uh-huh. I ti odeš da kupiš jaja možda ili? Ne sam na ulici, dok Šaša kupi jaja. Ne. Ja imam jaja
ima kok da jaja. A jesi ti bila na ovom izletu? Šta se tebi najviše tamo dopalo? Sve. A šta najviše voliš da radiš ovde u Golubincima? Pa najti ukupiti ovim da otitam kutu i da upijem da nije. Odluj. Dobro, a koji su sve tvoji drugari ovde? Pa moji tukovi, Mijan, ima neki Dragan i tako. A koga najviše voliš ovde? Pa ovim Maju. Mariju? Da, Maju i tu. A zašto je Marija najbolja ovde? Pa, a tu Marija nama, daj, kad dođe ona, a Marija, ona daje nama, ko je doba, daje da radi, ko ne je doba, on ne može. Ko je, idemo, kada doba, ona meni daje da putim ti kaj, Marija. Znači, Marija je dobra i ima li još neko ko je dobar? Pa, majin mut. I radionice su omiljene za druženje i okupljanje ne samo štićenika, već i dece i meštana Golubinaca. Ja sam učiteljica i učila sam juče Milana, Nevenu, Salete, davala im ocen. Dobili su četvorki i petica, Nevena dobila sve petice. Odlično, znači ti zapamtiš sve najbolje i onda učiš njih, tako? Tako, bilo je srpski, muzičko i sve to kod nas, poznavanje prirode. A šta ste recimo učili iz srpskog? Šta si ih to učila? Pa neke recitacije sam ih učila, kažem da odrecituju, pa posle da pročitaju nešto i tako. Jel možemo da čujemo tu neku recitaciju ili... Može, ajde. Ne mogu da plovim kao baliko, nema jutro, ani mrak. Prolazi sve, ja ostajem. Dobar ti vetar, putuj sad. Zavoj zaboravi prošlo, što se jednom kupilo. U tim suzam od bola, samo ljubav koja me ubila. Zavoj zaboravi moje ruke i moj glas. Imaš pravo na sebe, a ne trudiš se više za nas. Sevo voda iz koje svoje greške ću piti. Kad pogrešno učini, ne nadam se da će dobro biti. Mi smo čuli da ste bili sad u subotu na nekom izletu. Možeš li nam reći kako je bilo? Bilo je predivno, bilo je super. Videli smo životinje, slonove, papagaje i vukove i tako. I bili smo, pevali smo Kopac ura vinograd i ove pesme sa Marijom. To su deca što smo učili, što idu u Golubice, pa su oni bili. Ali najviše sam se obradovala. Bili su tu i neki roditelji, pa sam ja videla moju Suzanu Mačiku i sestru Tijanu, bile su tu. Ja sam se obradovala, poljubila ih i oni mene i tako. Bilo je lepo sve. I bili smo u društvu, tamo Stari grad, dobili smo posluženje, sokove i neko pecivo i pevali smo tamo sa društvom, bile Ružica i svi pevali smo. Bio je Dragane Buksan rođendan, Nevenin rođendan i tako. Bilo je lepo. Bilo je lepo, a ti reče da ste i pevali, pa jesi naučila juče na muzičkom tu pesmu i ove drugare ovde, možda bi mogli da čujemo i tu pesmu. A, može jedna. Hajde da čujemo. Šta ćete pevati? Kopac ura vinograd, vinograd, otud ide momak mlad, momak mlad. Dobro jutro, curo mala, jesi okopala vinograd. Dobro jutro, curo mala, jesi okopala vinograd. Da. Šta ti najviše voliš da radiš ovde u Golubincima? Šta znam, da me starim i tako. Ne znam. A kad je tu šep, Dejan, ja ga
poslušao. A kad nije tu Dejan, onda? O, onda, stvarno. Onda je lečarenje ili šta? A kad dođe Dejan, onda šta radiš? Onda radimo sve i svašta, da se nađe. A kad si dežurni u kuhinji? A Marija je opasna. Marija tera da budeš dežuran u kuhinji, jel' tako? Da, da. I šta onda radiš kad si dežuran? I ona ima jako smisao za stvaralaštvo neko. Stvaralaštvo neko. Jako izražen smisao. Za umetnost, jel? Da, da. I Marija je tu sa vama kad radite ove lepe stvari. Da. Nikola, ti dolaziš ovde u ove radionice, koliko često? Pa, koliko izvodim vremena. Ka, koliko je to nedeljno, recimo? Pa dva, tri puta. I zašto dolaziš ovam? Pa da se družimo, da pričamo, da poznam neke nove drugare. I kako ti je ovde? Super. Šta ste sve radili do sada? Pa, crtali smo, bojali smo, družili smo se uglavnom. Odlično, evo sad ste pripremali i uskršnja jaja i neke aranžmane. Da li je to bilo dobro? Da. Šta si ti radio? Pa, davali smo neke, kako da kažem, ram kao za slike, pa smo kao ukrašavali, pa tako. I da li možda dovodiš i neke tvoje drugare da dođu ovde? Pa, zovem ja neke, ali neki dođu. Eto da čujemo i jednog volontera koji je ovde sa decom zadužen za šta? Pa najviše za kreativni deo i uopšte za muzički deo, pošto sam završila srednje muzičko i bavim se malo time. I ovako tu sam uglavnom da pomognem, pošto sam ja inače po profesiji završavam vaspitačku, pa mi ovo dođe onako kao neko iskustvo, uopšte bogatstvo, pošto sve više se insistira na tome da se uključi inkluzija i u vrtićima, pa samim tim to što se ovde može naučiti ne može ni iz jedne knjige. Dragoceno iskustvo, jel da? Da. Ono što bi rekli, dođeš u kontakt face to face, znaš na čemu si, a u knjizi se opet sve to samo opisuje. Da li deca vole da pevaju? I te kako. Oni uglavnom sve vole. Bitno je da im se posvetimo i da radimo s njima. Oni to jako rado prihvataju i vole da im se pruži ruka, da budemo ravnopravni i uopšte da budemo sa njim u kontaktu, da provodimo vreme. To je najvažnije. Da. Pružiti im ruku, pružiti im puno ljubavi, jel da? I prijateljstvo, da ih saslušamo i savjetujemo. Eto, čuli smo na početku ovog razgovora da su ovo dragocene iskustva. A šta je to najviše na tebe ostavilo utisak? Pa najviše onako što sam se ja jako iznenadila, što su oni jako topli, prijatni, što svaki taj njihov, mislim, oni su prosto iskreni, kod njih nema da te lažu, mažu, nego prosto ako im se sviđaš, sviđaš im se, ako im se ne sviđaš, neće te lagati, nego će ti to otvoreno reći. Baš ta iskrenost, toplota, mislim, ti zagrljaji i poljubci koji su stvarno iskreni. Najviše to privlači i sama ta želja da se radi s njima. Čim im nešto pokažemo, oni su vrlo radi da to primene, bez ikakvih predrasuda, kao što bi rekli, jao, da li će mi neko reći nešto, nego prosto idu sve vrlo radi, kao deca. A kako ostali meštani ovdje reaguju? Tvoja neka zapažanja? Ima nas raznih. Pa veći deo sad polako prihvata. U početku su u stvari bile te kao jao, šta će sad, kako će, ali sad mislim da prihvataju i da mnogi se raduju. To može da se pokaže što imamo sve više i više gosti ovde, sve više i više dolaze da pomognu, da vide, da sednu i da popričaju sa njima. Tako da mislim da ih polako prihvataju, ali mislim selo ko selo u početku je verovatno bilo jao, ali sad je u redu. Projekat svakim danom sve više okuplja saradnike i štićenike. Nedavno je uspostavljena saradnja sa školom Anton Skala. Ostvarili smo prijateljstva i kontakte sa porodicama koje imaju osobe ometene u razvoju iz Sremske Mitrovice, iz Nove Pazove, pa se posećujemo. Sada očekujemo i goste baš iz Stare Pazove da dođu kod nas. Ne bi li nekako uspeli, eto, i da dobijemo neki novac, da uspostavimo taj dnevni boravak koji
prvi uslov je prevoz. Nadam se da će se roditelji tih nekih prvih dana sami organizovati da po nekoliko dece dovezu pa da ih ostave, jer taj predah za roditelje je vrlo važan moment u naprosto njihovom daljem radu, da sami napune baterije da bi mogli raditi dalje sa njima. Eto, seli smo mi za sto, tu su tanjiri. Da li ste gladni? Ja uopće ništa. Niste gladni, ali ovde fino miriše. Šta to miriše? Da li može? Riba. Riba miriše, znači danas će za ručak biti riba. Da li ti voliš ribu? Ja volim. A ti? Da. Koliko ste već ovde dugo, koliko često dolazite? Pa kad stignemo iz kove, ako imamo domaći, onda ne možemo kada nemamo domaći dolaziti. A inače živite ovde u Golubincima? Da, da. U Želebnicima. A šta ti se najviše ovde dopada? Jesi sad ukrašavala jaja uskršnje? Da. Jel voliš to da radiš? Da. Aha, da čujemo tebe, šta ti najviše voliš ovde? Ja najviše volim da pravim je vam ove one. Štićenici koji su u privremenom ili stalnom boravku vole prirodu, životinje, pripremaju hranu, vole da rade u bašti, održavaju ekonomska dvorišta, jednom rečju vole da borave u prirodi. Šta to Milan radi? Ja klonim kukuruz. Jel voliš ovo da radiš? Volim da klonim kukuruz, a pogotovo da hranim koke. Kad se samelje zrna od kukuruza i kad se unese u obor žito. I onda hraniš koke? Pa to posebno volim da hranim i piliće i nosilje i domaće. A krmače smo pejeli tamo u Mladićku, u njihov obor, a od u Đuđevsko imamo naše obore. I šta se sve radi sa tim čokanjem? Čokanje se... Samo malo da namesti ono. I slobodno pričaj šta još radiš po dvorištu, kako radiš sve, kako... I šta još radiš ovde u dvorištu? U dvorištu čistimo pikace, čistim lišće, grabuljam. Recikliraš možda i flaše? Jeste, recikliram i to sve ide u simulaciju. Ja sam iz Beograda došao pre godinu dana u oazu Golubinci, koju je osnovala Deta fondacija. Eto, da čujemo i tvoje neko iskustvo. Tu si godinu dana. Da li si bio kući ili si stalno ovde? Ja za ovaj godinu dana, a za proteke 50 godina sam bio stalno kući i zatvoren. Mislim, nisam znao šta je šta je nova porodica i šta znači imati porodicu. Mislim, ne porodicu, ženu i decu. Nisam znao šta znači nova porodica kao novo društvo i kao novi kolektiv. I ovde si sve to doživeo, saznao? Kad sam doživio i saznao, ja sam molio dobrovoljno svojom voljom da me prime ovde u ovaj kolektiv, da budem, da to potraje više ovde u selu nego u gradu. U gradu sam samo za vikend, a da sam više u selu. I šta ti se ovde u selu sviđa? Ovde mi se u selu sviđa puno stoke, puno sadnja, biljaka, sad će biti pravljenje staklenika, sad dolazi i toplo vreme, sunčano vreme. Mislim, neće mi biti više potrebno da se oblačim debelo, pošto znam da će biti
i da će biti zovenja i puno rada. Znači, mnogo je bolje na selu nego u gradu. Mnogo je bolje na selu nego u gradu, jer greškom su svi iz sela pobegli u grad da je potražio novu sreću, pa su se, nažalost, posle svega toga i pokajali. Znači, sreća je na selu, tu u drugoj porodici, u oazi Golubinci. Da. Pored toga što Milan Mihajlović voli da radi u bašti, da hrani životinje, on je i odličan glumac. A na Međunarodnom festivalu Igre bez maski u Skoplju proglašen je za najboljeg glumca. Predstava Branislava Nušića Analfabeta za najbolju predstavu. Pitam ja njega jedan puta. Ama gospodin Nikola, pa kako to da mi ne pripadate nijednoj postojećoj partiji? A on meni, moja partija je moja škola, a vidiš li čemu pogi duša, on je analfabeta i niko drugi, jer je jedan puta i za mene govorio loše stvari. Jes, zove depozit. More i gore stvari on govorio za mene. Odavno ja na to čoveka sumnja. Među najvažnijim ciljevima udruženja Živimo zajedno, Oaza Golubinci je aktiviranje što većeg broja članova društvene zajednice u procesu osnaživanja osoba sa smetnjama u razvoju za ravnopravni život u zajednici. Planovi su ambiciozni i za ovu godinu. Imamo jako velike ambicije šta bi radili. Ja vam mogu sad ispričati otprilike da smo planirali da krenemo jednu organsku proizvodnju kako lekovitog bilja, začinskog bilja na jednoj lokaciji koja je već ranije korišćena, a imamo i nove lokacije gdje treba da krenemo sa uzgojem nekih koza, nekih životinja, gdje će korisnicima biti interesantno, jer recimo mnogi od njih vole životinje, kao i Nevena koja je pored mene. Ona strašno voli životinje. Da. I tako da ćemo probati da napravimo jedan sadržaj koji će biti interesantan za osobe koje su ovdje kod nas. To je zaživelo dolaženje, tako da dolaze deca. Evo tu u ovoj radionici već imamo nekoliko dece koji isto dolaze vrlo često na te radionice koje se organizuju za ove korisnike ovdje, a imamo i veliku posvećenost i ostalih meštana, najčešće dece i žena. Sarađujemo sa udruženjem Golubice, koji svoju radionicu često donesu ovamo, pa onda rade zajedno. Sad smo putovali zajedno, oduševljeni su jedni i drugi bili, išlo se za Vrbicu u Beograd, to nam je opština obezbedila prevoz, što im zahvaljujemo. I tako da su deca kad su se vratili, oni su bili puni utisaka, bili su u Zoološkom vrtu, bili su u udruženju Živimo zajedno u Beogradu. Tamo su imali ručak, imali su zakusku, đuskanje, druženje. Konkurišemo, znači, za jedan dnevni boravak da obezbedimo neka sredstva gdje će moći da dolaze korisnici kako iz našeg mesta, tako i cele opštine. Da malo napuste svoje stalno okruženje, da dođu kod nas, pošto mi imamo dosta prostora na ove tri lokacije, ove tri kuće, one su na različitim mestima u Golubincima, tako da će oni moći tu neke svoje sadržaje i neke svoje kreacije da ispolje i da im bude lepo, nadam se. To što krasi ljude koji su u oazi Golubinci je razumevanje, iskrenost, ljubav. I svi oni koji žele u to da se uvere mogu navratiti u oazu Golubinci, u jednu od tri kuće gde se okupljaju štićenici, golubinčani i drugi ljudi dobre volje i velikog srca.